Gospodine gradonačelniče, gospodine predsedavajući, uvažene kolege odbornici, s obzirom da imam čast da prvi govorim danas, želim pre svega da vam poželim uspešnu, konstruktivnu, mirnu i dostojanstvenu sednicu u interesu Beograđana. S obzirom da je u redovnom dnevnom redu jedna od tačaka izveštaj gradskog pravobranilaštva za 2017. godinu, smatrali smo da je oportuno i važno da razmatramo ugovor koji je po nama najštetniji, a zaključen je od strane organa grada Beograda, zaključen je upravo 2017. godine, i da priča bude interesantnija, na njega u supstantivnom smislu gradsko pravobranilaštvo nije dalo pozitivno mišljenje. Radi se o davanju koncesije na preradu otpada u Vinči. Zašto apelujem na vas da razmatramo tu temu i da tražimo da se ta koncesija raskine i da se uđe u novi proces pregovora? Poštovane kolege, otpad u svakoj lokalnoj samoupravi se posmatra kao važan resurs. Bilo da se radi o sirovinama za kompostiranje, reciklažu, proizvodnju električne energije, gasa. Komunalna aktivnost prerade otpada je nešto što svakoj lokalnoj samoupravi donosi profit iz koga može da finansira druge stvari. Nažalost, u Beogradu, prema predloženom i potpisanom ugovoru, to nije slučaj. Naprotiv, radi se o izuzetno štetnom ugovoru koji će, verovati ili ne, za oni koji ne znaju sve finansijske detalje, koštati grad Beograd u narednih 30 godina 1.500.000.000 evra. Računica je vrlo jednostavna. Grad Beograd se sa stranim koncesionarom ugovorom obavezao na fiksnu isplatu iz budžeta grada u narednih 30 godina 38.000.000 evra. Ponavljam, svake godine. A ako dodamo tome neke kolateralne troškove, kao i troškove po varijabili tona otpada, ta cifra se penje na 50.000.000 evra godišnje. Kada se to pomnoži, gospodine gradonačelniče, za 30 godina na koliko je ugovor potpisan, dolazimo do troška za grad Beograd i Beograđane od 1.500.000.000 evra. Znači, radi se o najštetnijem ugovoru u novijoj istoriji, ne samo u Beogradu, već i mnogo šire. Gospodine gradonačelniče, tako ne mora da bude. Prema strategiji za upravljanje otpadom iz 2011. godine, investicija izgradnje spalionice je procenjena na 179 miliona evra. Beograd je tada, a i danas, ima jasnu alternativu da pod preferencijalnim kreditima Evropske investicione banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, dođe do tih neophodnih sredstava i da takođe, s obzirom da se radi o zelenoj ekonomiji, iskoristi bespovratne donacije Evropske unije, tako da u finalnoj konstrukciji ta kapitalna, slažemo se, investicija bi grad Beograd koštala ispod 150 miliona evra. Znači, 10 puta manje nego što je sada predviđeno. I zato vas molim da iskoristite i vaš lični autoritet i novi mandat koji vam je poveren, da utičete na to da ponovo raspravljamo o ovoj stvari i da poštedimo Beograd i Beograđane ogromnog finansijskog troška. Ne samo da se pod nepovoljnim uslovima ušlo u finansiranje stranog koncesionara, nego dolazimo i do još jednog paradoksa. Gradska javna preduzeća u Beogradu će prikupljati otpad, dovozit će ga do spalionice, odnosno deponije, plaćaće za spaljivanje, odnosno preradu otpada,
50 miliona evra godišnje, kao što sam naglasio. A pazite još jednu ironiju. Finalni proizvod, električna energija, ni to nije u vlasništvu grada Beograda, već se Beograd obavezao da minimum 8 godina otkupljuje od stranog koncesionara tu struju po ceni koja je dvostruko veća od tržišne. Znači, 10 puta više plaćamo ceo proces prerade otpada, a finalni proizvod nije naš, nego imamo obavezu da ga otkupljujemo od stranog koncesionara i to po ceni koja je višestruko veća. Ovde se ne radi o partijskoj stvari. Ja vas molim da, imajući u vidu da danas na dnevnom redu imamo i izveštaj o radu gradskog pravobranilaštva, uzmete u obzir i njegovo mišljenje, koje, verovali ili ne, čak ni pravobranilac nije smeo da potpiše, već njegov, jedan od brojnih zamenika, u kome se kaže: gospodine gradonačelniče, ukazujemo da prevod ugovora o koncesiji nije sačinjen u duhu srpskog jezika, te da u slučaju različitog tumačenja srpske i engleske verzije ugovora preovladava engleska verzija ugovora. U krajnju ruku, arbitraža je ugovorena u Londonu. Dalje ide: navedena engleska verzija nije bila predmet razmatranja ovog pravobranilaštva. Tako da apelujem na vas da pre svega razmatramo o ovoj ključnoj temi za grad Beograd, da razmotrimo mogućnost, što traži naša odbornička grupa, da se taj štetni ugovor raskine. U savremenim trendovima u Evropi, a verujte mi, imam državnu diplomu, komunalne usluge se ne privatizuju i veliki gradovi koji su privatizovali komunalne usluge i izbacili ih iz javnog sektora plaćaju i penale za koncesije koje su zaključili u poslednjih 20 ili 30 godina samo da bi vratili te usluge u svoj sektor, u javni sektor, i da bi ostale u vlasništvu grada ili države i da bi profit bio profit lokalne samouprave. Tako da vas molim da razmotrimo opciju za koju se zalažemo, da raskinemo ugovor, da grad pod povoljnim preferencijalnim kreditima i iz donacija Evropske unije finansira svoju spalionicu, da se ne zadužujemo za besmislenih 1,5 milijardi evra, a da proizvod koji će nastati, a to je ambalažni otpad, gas, električna energija i toplotnu energiju su čak predvideli, a nema toplovoda uopšte. Cena toplovoda od Vinče do Konjarnika minimum 12 miliona evra, a istovremeno planiraju magistralni toplovod TENT-A Novi Beograd. Za 10 minuta ne mogu da objasnim sve nelogičnosti i štetnosti ovog ugovora. Ali, ajte da ga raskinemo, da razmotrimo ponovo, ovo je najvažnija trenutno gradska i komunalna tema, i da uradimo nešto dobro za Beograd i Beograđane na početku vašeg mandata. Hvala. Poštovani gospodine gradonačelniče, poštovani predsedniče Skupštine, poštovane dame i gospodo, odbornice i odbornici. U organizaciji ove sednice Skupštine, nažalost, prekršen je poslovnik o radu Skupštine, jer su odbornici naše odborničke grupe Pokret slobodnih građana, kako sam čuo i drugi, dobijali pozive i materijale u sredu i četvrtak prošle nedelje, a kao što znate, po našem poslovniku član 73 i član 74 je predviđeno da to mora da se uradi 7 dana pre sednice. I u članu 73 piše da to eventualno u nekim situacijama kada je baš opravdano može da bude i kasnije, ali o tome treba da da obrazloženje predsednik Skupštine, ja pretpostavljam se to dogoditi. Međutim, u članu 74 stav 2 piše da kada su u pitanju urbanistički planovi, dakle, mi imamo jako mnogo stvari koje su iz te oblasti, to mora da bude 7 dana ranije. Dakle, radi se
o jednom ogromnom dnevnom redu, to su svi videli, i o ogromnom materijalu koji smo dobili, negde oko 2500 strana, za šta stvarno toliki period u kome smo imali prilike da se o tome pripremamo nije dovoljan, ali manje je bitno da li je to nama dovoljno, moramo svi da radimo i prekovremeno i danju i noću kada treba, nego radi se o pitanjima koje su zaista veoma važna za Beograd i zašto treba stvarno odvojiti malo više vremena da se ljudi pripreme. Stoga, mi se usuđujemo da napravimo danas jedan predlog, iako u poslovniku stoji da se neke tačke za koje se traži skidanje sa dnevnog reda treba da predlože 24 sata ranije u pismenom obliku, ali pošto mi nismo na vreme, jel da, po poslovniku bili obavešteni, evo, mi sada koristimo tu mogućnost. I mi smatramo da ovakav dnevni red danas ne bi trebalo da bude realizovan na dva načina. Najpre, da bi bilo dobro da se danas razgovara samo o tačkama dnevnog reda do 19, eventualno do 24, a da se ove ostale tačke dnevnog reda skinu sa današnjeg dnevnog reda i da se odlože za narednu sednicu Skupštine grada. Takođe smatramo da predlozi za koje je predviđeno da se o njima raspravlja po skraćenom postupku, treba da se o njima raspravlja u redovnom postupku i da to treba da bude nastavak današnje sednice dnevnog reda, sem tačaka 7 i 8, to su predlozi rešenja o kojima može danas da se odlučuje o skraćenom postupku. Dobro je što su tačke 5 i 6 skinute već sa dnevnog reda, kako je rekao predsednik Skupštine, i smatramo da kada budu bile na dnevnom redu, o njima takođe ne treba da se raspravlja po skraćenom postupku. Zahvaljujem. Poštovani gradonačelniče, predsednice Skupštine, odbornice i odbornici Skupštine grada Beograda, ja ću se u svom izlaganju baviti ovom odlukom o izradu plana generalne regulacije šinskih sistema u Beogradu sa elementima detaljne razrade za prvu fazu prve linije metro sistema. Pre nego što kažem konkretne primedbe na ovako nešto, želim samo da postavim jedno pitanje, pošto sam od nekih mojih prijatelja čuo da je neko od gradskih zvaničnika najavljivo da uz izmeštanje pruge koja ide pored Kalemegdana, protiv koje naravno same te činjenice niko nema ništa protiv, da će se onda vozovi sa opasnim materijama kretati kroz tunele od Prokopa Vukovog spomenika do Pančevačkog mosta. Pretpostavljam da ta informacija nije tačna, jer je to nešto što naravno nikad niko nije uradio zbog ozbiljne opasnosti da se desi bilo kakav ekološki incident i nemogućnosti da se on sanira, i time bi se zaista dovelo veliku opasnost ceo taj deo Beograda ispod koga ti tuneli prolaze. Što se tiče ovoga plana koji je dat ovde, mi naravno ne možemo da podržimo ovakav plan, pre svega zato što on predviđa izgradnju metroa na način koji je suprotno definisanom načinu koji je usvojila Skupština grada Beograda u vreme mog mandata. Ja ću podsjetiti ljude da smo za taj plan prve linije metroa i činjenicu da projekat lakog metroa, kako je bio zvan pre nego što sam izabran za gradonačelnika, pređemo u klasičan metro, tu odluku donela Skupština grada Beograda jednoglasno, konsenzusom svih odbornika, da smo se u razredi tog plana metroa dogovarali da će na Novom Beogradu naravno ići iznad zemlje zbog nižih troškova izgradnje i zbog velikog problema samog sastava zemljišta Novog Beograda, jer kao što znate tamo je zaista puno podzemnih voda i jako je teška građevinska ta procedura. Do tog rešenja smo došli tako što smo pozvali ljude iz Beča, iz Madrida, iz Minhena koji su bili s nama ovde i razgovarali i došli na ideju kako treba da izgleda prva linija metroa. Ovde se u planu predviđa da će izrada ovog plana trajati 27 meseci. To znači da ćemo najranije imati mogućnost da usvojimo ovaj plan 1. oktobra 2020. godine. Iz te činjenice je jasno i da, osim ako se u izgradnju metroa ne krene bez procesa javnih nabavki, tendera, izbora, tenderskim putem kompanije, firme koje će graditi metro u Beogradu, mi ne možemo nikako da počnemo izgradnju metroa 2020. godine. To je jedna činjenica koja je apsolutno jasna. Isto je činjenica da naravno u tom periodu će se pripremati sve ovo što je govorio i uvodničar ovu tačku,
ali je mnogo toga već bilo urađeno za prvu liniju metroa. Ja ću vas podsjetiti da za prvu liniju metroa je radna grupa na čelu sa profesorom Vukanom Vučićem i ozbiljnim stručnjacima projektovala tu prvu liniju, urađena su sva geološka ispitivanja zemljišta kroz koje metro prolazi, određene stanice, određeno sve što je neophodno, mesto gde će biti depo za metro i sve ostalo što je neophodno. Da smo dobili donaciju francuske vlade i kompanije ŽIS koji danas sarađuje sa gradom je radila na tom projektu, da je usvojen idejni projekat, da smo dobili od francuske vlade 500 miliona evra kredita za kupovinu vozova i elektroopreme, ali u tih 500 miliona i 150 miliona za građevinske radove, da smo dobili od Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj potvrdu da će oni finansirati građevinske delove, koji će naravno izvođač biti izabran na tenderu, i da su to sve stvari koje su već bile završene i projekcija je bila da će izgradnja Beogradskog metroa, te prve linije od Novog Beograda i Zemuna do vrha Ustaničke ulice sa krakom ka bloku 45 od mesta da nas nalazi stanica železnička Novi Beograd, 2016. započeta, 2020. završen. Prema projekcijama građevinskih stručnjaka oko 4 godine je neophodno da se izgradi jedan takav veliki projekat kao što je linija metroa. Umeđu vremenu je trebalo od 2016. do 2020. da se urade sve te pripreme za drugu liniju metroa, koja je bila definisana od pravca Vidikovca i Banovog Brda do Karaburme, i nije postojao nikakav problem da odmah po završetku radova na prvoj liniji se počne sa drugom, što bi sve dovelo od toga da grad Beograd zaista ostvari taj svoj san o kome su mnogi pričali, sanjali ga, da dobije taj krst, jer jedna linija naravno nije dovoljna, dve linije metroa koje bi povezale ceo Beograd do kraja 2024. i 2025. godine. Nova gradska skupština i gradska vlast je odustala od tog projekta i odlučila se da prva linija metroa bude od Makiškog polja pa do Mirijeva. Imali smo obećanje gradonačelnika Siniše Malog datu 30. oktobra 2014. godine, kom je rekao da će železnička i autobuska stanica biti gotove do kraja 2017. a da će izgradnja metroa početi 2016. godine. Mi smo danas u 2018. i upravo se spremate da usvojite taj plan generalne regulacije koje će sve ovo pokriti. Postavlja se ključno pitanje, ja sam ga javno više puta postavljao, zašto nije urađena prva linija kako je planirano, a umeđu vremenu se pripremila druga i onda dobili napokon metro koji će nešto učiniti. Odgovor za to je vrlo prost. Sve ovo se radi i ova linija se ovako projektuje zbog projekta Beograd na vodi, jer je ugovorom koji je potpisan za izgradnju Beograda na vodi predviđeno da je sastavni deo tog ugovora prostorni plan posebne namene za to područje koje je usvojila Vlada Republike Srbije. U njemu se kaže da će do kraja 2019. dakle do 31. decembra 2019. godine biti izgrađena linija metroa koje će proći kroz taj objekat, biti urađeni svi infrastrukturni radovi potrebni za tu lokaciju, kao i sve ostale saobraćajne neophodne infrastruktura neophodna da se to uradi. Ne znam šta predviđa ugovor, šta će se desiti 1. januara 2020. pošto je sad već potpuno jasno da 1. januara 2020. država Srbija i grad Beograd neće moći da ispune ono za što su se obavezali tim ugovorom. I no, naravno, postoji velika opasnost da partner koji je većinski u toj firmi sutra pokrene mehanizme zaštite svojih interesa, naplaćuje penale za kašnjenje, da to dodatno košta Beograđane. Pošto to u ovom trenutku ne možemo da znamo kako će biti njihovo ponašanje, ja o tome naravno ne želim da špekulišem, da govorim, ali upozoravam ovu skupštinu da postoji ozbiljna opasnost da se to desi. Suštinski, da ne mislite da priča nešto što nije tačno, imate čak u prostornom planu koji je vlada usvojila i vrednost opremanja svega toga, uključujući liniju metroa, predviđeno je negde oko 800 miliona evra da se to uradi po sadašnjem kursu, što nije dovoljno da se sve to napravi, ali je još jedan dokaz koliko će država Srbija participirati u stvari u tom projektu i u razradi cele stvari. Suštinska primedba naša je naravno odustajanje od već zaista razvijene
razvijenog projekta prve linije metroa. Suština je da smatramo da je naravno veći broj putnika na toj liniji, ali svesni činjenice na koje sam već rekao, ovde jedan put sam je pomenuo, da dok ne napravimo dve linije koje će se ukrštati u centru grada, dok ne omogućimo građanima Zemuna, Novog Beograda, Vidikovca, Karaburme, Banovog Brda, da bez izlaska iz metro sistema se prevezu od jedne tačke do drugu, naravno uz praćenje i autobuskog saobraćaja i tramvajskog, mi nećemo moći da rešimo sve ostalo. Ogromne su primedbe, kao što znate, dela stručne javnosti na ovaj projekat linije koji će prolaziti kroz Beograd na vodi. Mi, naravno, te primedbe podržavamo, ali skupštinska većina, naravno, donosi odluku. Moje današnje izlaganje nije namenjeno da bilo koga napada, vređa, omalovažava i bilo šta. Kao čovek koji je vodio ovaj grad 5 godina, koji je bio deo te cele priče, počevši od potpisivanja sporazuma između dve države, Francuske i Srbije, u ono vreme, pa preko razgovora sa kompanijom Ežis i donacije francuske vlade od 3 miliona evra za izradu idejnog projekta, preko rada sa ljudima koji su dolazili iz celog sveta da nam pomognu, rada sa radnom grupom koji je predvodio najveći živi autoritet koga Srbija ima za oblast šinskog prevoza, to je profesor Vukan Vučić, koji već 50 godina živi u Americi i počasni je doktor mnogih univerziteta u svetu, učestvuje u 50 projekata metroa, mi smo došli do rešenja koje smo smatrali najboljim i žao mi je što je njega odustalo se, pošto bi 2020. sadašnji gradonačelnik bio u mogućnosti da otvori prvu liniju metroa, a ovako mislim da neće biti u mogućnosti ni da započne te radove. Kada sve to pogledate, dobro je što se u priči, i gospodin Folić je to pominjao, pominje i BG Voz, kao projekat koji je započet u to vreme, kada smo dokazali da može železnica u Srbiji da bude zaista onako kako želimo. Ako neko slučajno ne zna, podsjetit ću vas da je to naravno voz koji je kretao iz Batajnice i dolazio do Pančevačkog mosta uz taj problem što je bio samo jedan tunel između Vukovog spomenika i na tu stranu, pa smo mi naši sredstvi izgradili još jedan i omogućili da on funkcioniše. Taj BG voz je pokazao nešto što za Srbiju deluje nemoguće, a to je da železnica na godišnjem nivou sa vozom koju špicu ide na 15 minuta, a van špica 30, kasni svega 7 sekundi godišnje. Što je dokaz da mi u Srbiji kad nešto hoćemo i želimo i posvetimo se tome i dovedemo prave ljude to da vode, možemo to i da napravimo. I dobro je što i u ovoj sadašnjoj i svakoj daljoj priči se taj BG voz pominje kao jedan od načina, pošto on već sad, kao što znate, ima stanice i u centru grada i omogućava ljudima koji žive u tim delovima Beograda da vrlo često stignu do centra grada brže nego neki koji žive bliže, koji koriste autobuski saobraćaj. Naravno, ne podržavam ideju gašenja železničke glavne stanice, ne smatram ni da je to bilo potrebno čak ni zbog projekta Beograd na vodi, jer vi u celom svetu imate da vozovi prolaze blizu stambenih objekata, oni tu prolaze jako malom brzinom i ne smete onima kojima tu žive, a njihova vrednost objekata raste zbog te veze. Siguran sam da će Srbija u narednih, ne znam koliko godina, ali to su projekti koji zahtevaju puno para, nekoliko desetina godina biti zemlja koja će se takođe oslanjati na železnički saobraćaj, kao što nas oslanja pola Evrope, jer on jednostavno ne zavisi od uslova u drumskom saobraćaju, gužvi na drumovima, ulicama i svim ostalim mestima. Zato smatram da je ta odluka pogrešna, da nije trebalo zatvarati glavnu stanicu. Naravno da je dobro što je izmešta se ceo teretni saobraćaj iz tog dela, kao što je dobro što napravlja most Borča-Zemun, pa je izbačen kamionski saobraćaj Karađorđeve, što omogućava sadašnjoj vlasti, ako se tome posveti, da Karađorđevu rekonstruiše, jer jednostavno u prethodno vreme bilo besmisleno uz taj broj kamiona i vibracije bilo šta raditi, ja mislim da su toga i oni koji su bili na vlasti u prethodnom periodu bili svesni, pa tek kad se to završilo se počinju pripreme da se ta ulica koja je prelepa i taj deo grada koji je prelep bude još lepši. To su sve činjenice koje treba imati u vidu i sa sam kraj žao mi je samo što je sa svim ovim planovima i ovaj izrada plana ili ne znam tačno da li je odluka u pitanju za deo grada gde će se graditi filharmonija, naravno da podržavamo takvu odluku i izgradnju takvog objekta u Beogradu. Žao mi je što neće moći da glasamo za tu konkretnu stvar zbog toga što smo protiv ove stvari, pa onda se glasa u paketu, pa ne možemo to
ne možemo to dodati. Ukoliko se glasa pojedinačno, ja ću predložiti se odborničkoj grupi da za taj plan regulacije koji pokriva taj deo grada glasamo za. Zamolio bih samo zaposlene u skupštini da kada piše tamo 10 minuta da za gospodina Vesića piše član gradskog veća, pošto po našem poslovniku ne postoji mogućnost da zamenik gradonačelnika poslovnik ga ne prepoznaje. Ovde kaže da predsednik skupštine ima može dati reč gradonačelniku, članu gradskog veća, sekretaru skupštine i tako dalje. Ja ću sledeći put da piše član gradskog veća, ne da piše zamenik, jer to je nešto pripada samo gradonačelniku. Ne želim da ulazim u polemike. Nikada nisam obećavao metro u terminima u kojima nije to bilo moguće. Govorio da je 4 godine potrebno da se izgradi prva linija metroa. Ovde sam izašao samo zbog jedne stvari, što je gospodin Vesić nazvao glupostima prvu liniju, pominjući da nisu brojani putnici, to je sve naravno smešno. Dovoljno je svaki dan da pređete preko mostova u špicerima da vidite gde je najveća frekvencija saobraćaja, a bit će tek veća ukoliko se nastavi sa genijalnim idejama, se sruši jedan most pa da se posle njegovo mesto pravi drugi. Ovde sam izašao zbog jedne stvari. Čovek koji je vodio radnu grupu, nije se zvao Dragan Đilas. To ste vi, gospod, uveli da gradonačelnik vodi radnu stručnu grupu, ja sebi to nikad nisam dozvolio. Našu radnu grupu je vodio profesor Vukan Vučić. Čovek koji ima skoro 80 godina. 80 godina. Čovek koji je profesor u Americi čitav život. Čovek koji je počasni doktor više desetina univerziteta. Čovek koji je radio na bar 50 projekata metroa po svetu. Taj čovek je na moj poziv došao i besplatno vodio radnu grupu za metro grada Beograda. Taj čovek koji nije imao pas u Srbije više je posle više desetina godina ponovo podneo zahtev za srpskim pasošnim državljanstvom i ima bila čast da bude deo takvog Beograda. Za to što je taj čovek uradio, gospodin Vesić to naziva glupostima. Sa ove govornice, profesore Vukane Vučiću, ja vam se u ime Beograda, Beograđana i dela odbornika izvinjavam na takvim rečima. Dobar dan svima. Odbornička grupa Saveza Srbiju je tražila od Skupštine grada da se raskine najštetniji ugovor u novijoj istoriji Beograda, a to je koncesija na preradu otpada u Vinči. Investicija koja objektivno vredi, što je sam grad utvrdio 2011. 179 miliona evra i koja je Beograd mogla da košta 100 miliona evra imajući u vidu i bespovratne donacije Evropske unije za zelenu ekonomiju, prema ugovoru koje je naprednjačka vlast potpisala, će koštati Beograđane minimum 1.150.000.000 evra u narednih 30 godina. A kada se svi troškovi računaju i preko 1.500.000.000 evra u narednih 30 godina. Smatramo da je taj ugovor štetan, da nanosi Beogradu ogroman finansijski teret, a da ironija bude veća, finalni proizvod spalionice u Vinči će opet biti vlasništvo stranaca od koga će grad morati da otkupljuje struju po dvostruko većoj tarifi od međunarodne. Čak je i javno, odnosno gradsko pravobranilaštvo, dalo negativno mišljenje, odnosno odbilo da da saglasnost na ovaj ugovor, na što smo ukazali odbornicima, ali vladajuća većina nije htela da uradi najvažniju stvar za građane Beograda na ovoj sednici. To je jako loš signal i govori nam da će nastaviti da rade na štetu Beograda i Beograđana. U odgovoru zamenika gradonačelnika na vaše izlaganje, on navodi da po tom planu iz 2011. bi obraćen je 127 evra godišnje mobilne da plaći za otpad. Jel bi to onda bilo preveliki interes? Beograđani bi plaćali ukupnu investiciju koja bi mogla se finansira iz povoljnih kredita i donacija negde ispod 150 miliona evra. Sada će Beograđani plaćati
svake godine fiksnih 38 miliona evra u narednih 30 godina. Plaćaće veće takse za odvoženje smeća i plaćaće struju po većoj ceni od tržišne. Kad se sve to sabere, to je preko 1.500.000.000 evra. Ako je po gospodinu Vesiću 1.500.000.000 evra manje od 150 miliona, predlažem da nadležne službe preispitaju akreditaciju fakultete na koje je dobio diplomu. Želeo bih da se ostane na dve stvari, ako mi dozvolite, jedna će se već malo pominja, pominjat će se i dalje i bit će tačka dnevnog reda, ali kako ovo ide, ko zna kad i kako će se to odvijati. U pitanju su cene smeštaja, odnosno čuvanja dece u našim objektima. U vreme kad sam ja bio gradonačelnik, 2010. donet taj zakon koji je rekao 20% roditelji plaćaju, dobili smo mišljenje i tumačenje ministarstva tadašnjeg da se to odnosi na prosečnih 20% ukupnoj masi svih cena, a da će kada se donesu parametri koje će ministarstvo da propiše se dalje, onda cela stvar razvijeti. U to vreme u Beogradu je nekdo oko 50.000 deca, 48.000 išlo u obdaništa, 36.000 deca je plaćalo cenu manju do današnjih 5.600, a samo 12.000 preko 5.600 dinara. Ja i dan danas verujem da je taj princip mnogo bolji nego da svi plaćaju isto, one koji su plaćali 1.000, 2.000, 3.000 danas plaćaju duplo više. Da je to ispravno pokazuje inicijativa i novi zakon koji se upravo je u pripremi i u Skupštini Srbije, koji upravo predviđa mogućnost tih skala i takvog plaćanja obdaništa. Oni koji imaju više para plaćaju i veću cenu, opet je ta cena sa 9.700 dinara bila daleko ispod tržišne cene. To je samo jedna informacija, ako vam zatreba nekad u nekoj priči, će se to valje voditi. Ono što sam želeo da vam kažem, što sam rekao i za govornicu, da se lično izvinim Vukanu Vučiću, čoveku koji vodio našu radnu grupu za metro, profesoru Univerziteta u Americi, počasnom doktoru više univerziteta na 50 projekata koji je vodio radnu grupu i koji je predvideo da prva linija zajedno sa timom stručnih ljudi upravo bude ta na kojoj se radilo, što je danas zamenik gradonačelnika nazvao glupostima. Mislim da je sramota koristi takve izraze u Skupštini, mislim da je sramota, makar to govorili o Draganu Đilas, tako nešto da pominjete, zaista ne govorite o meni, ja nisam bio predsednik te radne grupe, bio sam tu da pomognem da se taj projekat razvi i da izrazim veliko žaljenje, što zaista, mada znam da Beograđanima kad pričate o metrovu kao da pričate o nekoj bajici, to više niko ne veruje, zaista bi 2016. počela izgradnja prve linije beogradskog metroa. Postoje u dokumentaciji grada Beograda i ugovori sa francuskom vladom, sa 500 miliona evra obezbeđenih, postoji dokumentacija pismo EIB-a i IBRD-a da će finansirati okvirno još 500 miliona za građevinske radove, postoji jasan plan, postoji studija tog istog režisa za koji sad radi i postoji vrlo jasan razlog zašto je prva linija ovo. Zato što u ugovoru za Beograd na vodi piše da je sastavni deo tog ugovora poseban deo prostornog plana Republike Srbije u kome se država Srbije obavezuje da će do kraja 2019. godine izgraditi infrastrukturu na tom području 300 miliona evra, izgraditi prvu liniju metroa, izgraditi novi most, tunel dalje ka Pančevačkom mostu itd. Svakome je jasno da 31.12. 2019. godine toga ničeg neće biti. I svakome ko malo brine o ovoj zemlji je jasno da strani partner ima sve osnove da od 1. januara 2020. računa penale, jer mi našu obavezu da mu pripremimo lokaciju, omogućimo mu razvoj te lokacije, nismo ispunili. To je ogromna opasnost za Beograd i ogromna opasnost za Srbiju, jer su iznosi novca takođe ogromni. Žao mi je, 2020. bi sadašnji gradonačelnik otvorio tu prvu liniju metroa, 2025. bi se otvorila i druga i mi bi napokon zaista postali grad sa pravim metrom. Ovako ćemo čekati mnogo, mnogo dugo. Evo, zapamtite, najnovije obećanje 2020. Srećemo se ponovo ovde da vidimo da će to obećanje biti možda slučajno ispunjeno. Imajući u vidu fazu koja je sada, kad je po vašim procenama najrealnije da se najranije može? Znate šta, ljudi su neki radili mnogo pre mene na metrovu. Brana Jovin je čovek koji je puno radio na metrovu, koji je mnogo doprineo da se od ideje brzog tramvaja ova skupština sa Srpskom radikalnom strankom i Demokratskom strankom Srbije glasa jednoglasno da to ipak bude taj takozvani teški metro i da prva linija bude ta koju smo precizirali. Naravno da su besmislice
slepo crevo 3 km, pa ta 3 km od Novobeogradske željezničke stanice bi se nasilo do bloka 45 i bloka 70, pa ne bi te ljudi ostali da gledaju metro, a da u njega ne mogu da uđu. Gospodin Jovan i ja se nismo složili, odnosno pre svega on i ovi ljudi koji su dolazili iz Beča, Minhena, on je smatrao da je na Novom Beogradu treba bude ispod zemlje, a ne iznad zemlje, ali niko nije usporio tu prvu liniju nikada, nikada. Grad Beograd se razvija, ali nije to baš tako. Naravno da postoji Novi Beograd, pa ja sam novobeogradsko dete, ali kroz Novi Beograd je trebalo da ide metro. Taj deo se zaista razvija, a Beograd na vodi ćemo sačekati. Znači, u ovom trenutku ne možete da uđete u faze bilo kakve razrade glavnog projekta za metro. Ne možete raspišete tender bez glavnog projekta. Sam tender na vrednosti od 500-600 miliona evra građevinskih radova, naravno će biti kreditno zaduženje Srbije. Jedino u slučaju da to date nekome direktnom pogodbom, bez ikakvih projekata, mislim da bi to čak i za ovu vlast bilo previše. Hvala vam. Hvala.